U toku je tradicionalni kamp volontera Crvenog krsta, ne znam da li sam pravilno izgovorila kako se zove, kamp u Gadžinom Hanu, je li tako? Da, da. I volonteri Crvenog krsta Pirot su svake godine učesnici kampa. Ajmo negde da kažemo kakva je prilika da negde oni nešto nauče, da se između sebe upoznaju, da negde razmene tu humanost. Eto, šta je negde osnova tih kampova i do kada traje kamp? Kamp je, kao što ste rekli, tradicionalni u Gadžinom Hanu i to je desetodnevni kamp gde mi šaljemo, ove godine smo u stvari poslali dva volontera, odnosno tri volontera i dva polaznika, odnosno dve osobe koje prvi put posećuju takve kampove, a ovo troje su već, da kažem, tradicionalni gosti tamo. I to je prilika da se deca ne samo druže, već i uče pravim vrednostima, da imaju što, mnogo toga da nauče od programa promocije humanih vrednosti, preko borbe protiv trgovine ljudima, preko, da kažem, sve ono što se negde umeđu vremenu izgubilo. Kamp se završava u petak, odnosno 28. jula, znači 10 dana, pa ćemo vidjeti kako smo s tobom proveli.